Ma nemoj. Ma nemoj. Na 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 na. Probajte i vi naš čaj od Nane. Na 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 na. Aja, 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 aja. To je sve zato što ti tamo nisi htjela da platiš, da dobiješ dozvolu. Eto ti, gasi se. Upali ga brzo, brzo ga upali. Ubaci u prvu, daj. Ajde, kreni, pa kreni. Šuma, nema stalno nešto pričaš. Pusti ga, neko prođe. Nemoj. Milicija, pazi na ptice. A kud sam ja seo baš tobom da se vozim. Ma nemoj. Pazi, koči, gdje je kočica? Koči, radar, semafor, pa ne odmah. Stani da dođemo do njih, pa onda koči. Nemoj stop. Tako. Ajde. O Bože. Moj život je u opasnosti kad sam ja sa tobom. Ma nemoj. Kako možeš tako da voziš? Skreće me si dala žmigavac, zašto žmigavac ti si dala poslije? Ja treba da se nerviram, što nema žmigavca. On ima prednost. Ajo! On ima prednost. Šta se dereš? Treću! Koji si sad brzini? Pa ne možeš u treće da voziš. Jaj! Molim te, čuti, molim te. Žena ste, vozač, sigurni u sebe, ali pored vas je vaš muški čangrizavi saputnik koji vam ide na živce svojim mešanjem u vašu vožnju. Pravo rešenje za vas je beskonačna Ma nemoj kaseta. Ma nemoj. Novo izdanje PGP RTC. Ma nemoj!